jedna nova priča, odavno nismo pričali priče. Ovo je neka priča u kojoj želim da i vi učestvujete. Kaže, seljak je jedno veče seo ispred svoje kuće na pragu, onako povetarac, seo da uživa, da se odmori. Prolazio je jedan prolaznik i pomislio, vidi ovu lenštinu, ništa, ne radi ceo dan i sedi ovde i odmara na pragu. Drugi prolaznik koji je prošao pomislio, ovaj seljak je pravi Don Juan, samo sedi ovde na pragu i posmatra devojke. Treći prolaznik koji je prolazio i vidio seljaka kako sedi na pragu pomislio je, on je sigurno marljiv radnik koji je celoga dana radio i sada je odlučio da odmori. O seljaku i ne možemo da zaključimo puno, mislim, on je izašao i seo na svoj prag i sedeo je na svom pragu. Šta mislite o ovoj trojici koja su imala ovakve misli? Pišite mi u komentarima. Prvo me zanima, pošto ono što mi zapravo mislimo govori samo o nama.